Inicijativa da se uredi putni pravac od Pirota do sela Gostuša pokrenuta je pre 10 godina. Zamenik gradonačelnika Pirota Vidojko Panajotović ne krije zadovoljstvo što će taj posao do kraja naredne nedelje biti završen. Ja očekujem da sledeće nedelje završimo komplet taj deo, da Pirot Gostuša bude udaljenost 30-35 minuta vremenski. Ujedno ćemo da saniramo i onaj put prema Beli dole koji ide tu je jedno kilometar i pol, dva, tako da taj deo srednjeg visoka bude povezan nasadno sa Pirotom. To je stvarno meni posebno zadovoljstvo, ja sam učestvovao od prvoga dana. Moram da se zahvalim i putevima Srbije koji su imali razumevanje kad smo pravili prvu onu deonicu od Beskog mosta do Beskog trapa, zapravo do Koprivničkog krsta. A onda i Svetske banke koje su nam dali pare za onaj most koji smo tamo uradili i onaj put do Belskog trapa vode. Vrednost investicije za poslednju deonicu puta od Belskog mosta do Belskog krsta je 8 miliona dinara. Sve ukupno vrednost kompletnog projekta je preko 200 miliona dinara. Nije ni mala deonica, da vam kažem, od Belskog mosta do Koprivničkog krsta ima 10 km, imamo još 7, 8, to su 18, 20 km. Put je bio zahtevan. Dosta toga smo napravili kanale, pored toga onda propuste, ono sve što traži savremen put da napravimo, ali stvarno smo ga napravili i mislim da će ljudi biti zadovoljni. Na ovaj način smo s jedne strane otvorili Zavojsko jezero, da ima asfaltica prema Brani kad krenete, a imamo prema Pakršici i prema Gostuši. Panajotović još jednom istakao odličnu saradnju sa resornim ministarstvima. Najnovija vest je da se nastavlja rekonstrukcija vrtića Prvomajski cvet. Zahvaljujući ministarki Slavici Đukić-Dejanović, ponovo dobili sredstva, sad malo više od 13,7 miliona dinara i spremamo projekat od 18,8 miliona, projekat kojim ćemo renovirati vrtić Prvomajski cvet. I očekujem da sutra već bude raspisan tender, pošto sam malo pre razgovarao sa svojim saradnicima, rekli su samo da nešto pogledaju, da pročitaju i verovatno će biti spreman da to sutra, eventualno u ponedeljak, ali mislim da će sutra zbog vremena, i da mi to do početka školske godine da to renoviramo, da proširimo kapacitete vrtića. Kada taj posao bude završen, Prvomajski cvet će biti jedan od najlepših i najopremljenijih vrtića u Srbiji.